Da se razumemo, političari Srbije, vama se obraćam svima. Kad ste vi dobro? Vi ste dobro samo onda, kad svoji 190.000 dinara koje je Dinkić predložio, taj što je pravio drvosku baštu u Karlovcima za 300.000 eura, napravio jednu prćiju, jednu kolibu napravio koja ne vredi 5.000 eura, je pišonik neki, je napravio par deca kad padne kiša, guma neka, stavio im za futbal, otruju se od te gume. Što truješ decu po Srbiji, majmunčino jedna. 2.000 eura što si obećao? Majmunčino jedna glupava. Jebote, kako te nije sramota sa gitara, ti si uzo tu nešto skala, ne? Pa usta su ti kriva. Pa pročitaju starim knjigama ljudi koji imaju kriva usa. To su profesionalni lažovi. Znači, ako se utio, barem te kurvenske rabote politike laži. Nemojte oko da lažiš. Nemojte oko. Ili jednostavno, ustav treba da se piše. Svaka izgovorena laž, molim lepo, op, cela plata, 120.000 ti tvoji što si predložio. Cela plata, pa da vidiš, jedan mjesec, op, ima da ćutite ko zeče, ko zaliveni, narod će misliti, pa mi nemamo političare. Narodi treba da misli da nema političare. Šta ćemo koji kurac oko političara? Ja sam predlagao 14 ministarstva, 12, a vi na ukušte 18. Samo da možete pare bre, puta 190.000 te vaše sve plate oko servisi, sve to što oko vas radi. Koliko to košta narod? Koliko to, gdje su opštine? Koliko ljudi opštinama radi? Sačuvajte šta je opština u Srbiji. Koliko opština ima u Srbiji? Pomnožite to sve za po 50-60.000 plata plus mito, ovi što mite da bi mašine izašle na građevinski. Svi što rade kao grade. Pa to sve mita, korupcija. Drže te mašine pa 100 eura, satnica 200 eura, pa to dele sve. A država, država, tone li tone. Brod se zaglavio, mulja, sve vas bole uo za taj brod. Sve vas bole uo. Znači, to me podsjeća. Sad svi pijemo vodu. Svi pijemo vodu. Voda upada u brod i ljudi jednostavno neće da izbacuju vodu tu iz broda da ne bi potonao, da bi probušen, oni svi piju tu vodu da bi brod još više. Ma jeste vi normalni bre, šta radite bre ljudi? Vidio, vidio, kola, odeš su njom pravcu gdje su sve atare i sve kupljene placovi za 100 eura, sve pokupovali Srbi za račun Hrvata, a Hrvati dali pare, a Srbim bi dupe prodao za pare i Nemci su glavni organizatori celog tog projekta. Hoće ljudi sebi u Vojvodinu. Molim mi ove ljude kojima skidam kapu i zbog kojih ću peške bos ako treba ovako sakate noge da odem i obiđem ceo svet. Ceo svet ću da obiđem peške bez ičega sva. Ne treba mi ni socijala 2900. Ne treba mi ni onih 200 dinara što sam 57 dana nosio i smeo se sebi i smeo se svima drugima i bio radostan i širio ljubav suda i da mi Bog dao 3-4 jaka prijatelja u celome svetu bre mogu doći tu do Srbije zaključuje da nikada više ne bude država bre. Nemojte se zajebavati bre, nemojte se slikati pored kredita tuđih. Kija dala kredit, ti se slikaš, ti si nešto, mi smo svoje, mi smo, znate, mi smo inženjeri, mi smo nešto uradili. Ma šta si koji kurac, ovo ništa bre, tamo ti je lepo velja rekao, niste ništa uradili, radili ste dve ulice puta za 4-8, 8 godina dve ulice puta. Pa zar sarajevski guzirant ti mogo to tako da namulja? Sve došao je Sarajeva, guzio se u četvrtom osnovu, nema na YouTube snimat. I sad takav da nas uči da je gej sve okej. Pa nije gej sve okej, jebem u sisu. Pa li ovi normalni ljudi što žive normalne brakove treba da imaju šansu da žive. Kao kod Palme. Sad izvini Palma što te hiljadu puta spominjem. Jel te uvažavam, ja te poštujem, neću te više ni spominjati. Jednostavno, dela govore, reči ne govore. Znači, ti si pokazao svojim delima šta si uradio. Ti si jednu opštinu usrećio. Kad bi svaki takav političar, koliko ima, ajde da kažem, ima političara, 150. Pa kad bi jedan 150 opština usrećio, ne, ovdje da gledamo Beograd. Svi se sredili, brate, Beograd, ne izve, sve sve žive tamo u Beogradu, jedna studija, neće da vas hapsi sve redom. A ova druga, neće da vam kaže šta radi. Znači, meni sestre, kad ja dođu u Beograd, još pre 5 godina kad sam došao u Beograd, daju po 2000 dinara. Tako izdiš, znate kako mi daju 2000, to je sada kao kad ti neko da 20.000 dinara. Daju mi, znate kako, toliko kulturno, kao 10.000 Beograđani, starih familija, ne došla kao li kad im kaže šta neko vladi pištu i puca. Zašto puca? Pa boli da je istina, zato što je jeste seljačina. Istina boli, zato je puca i zato to ako je obračeno u Beogradu. Niko nikom ne smije kaže seljak, čim kaže seljak pucnjava. Znači nemojte se ljudi sramotiti da ste seljaci. Pa treba da ste ponosni što ste seljačine teške. Toliko ste seljačine da ste se navukli na pink kulturu i navukli ste se na mobilni i navukli ste se na likovanje na Facebooku. A Nemci pare obrću pola Nemačke na solarne energije. Sada ste pametni. Treba da Rusima odradite posao i da ih ne govorite da Nemcima opiče po 5 mjeseci obračno vreme da nema sunca i da mi popuše ti paneli zato što nisu vratili oteto zlato i onda lepo, izvinite na izrazu,
onda lepo da plate gas. A gas mnogo lepo da Nemcima održimo cenu. Koliko vrati zlata u budžet Republika Srbija, toliko ćeš dobiti cenu gasa. Nisi vraćao zlato, ide gas na maksimum. Znači, Nemce treba usloviti energentom. I Nemac je popušio. Kao što ga Albanac uslovio kokainom i heroinom. Meni dete koje živi u Nemačkoj, a ovdje ima rodbinu, u mojoj ulici. Ja ga pitam, dečko, on je programer za popravlja kompjutere. Tamo nema izlaska bez 80 eura, 100 za računa. Nije to Srbija da ti instalira Windows za kaficu. Tursku, onu Blitovu, repakovanu. Znači, on meni kaže, da bi, kako ti ja sećaš kada izađeš u Nemačku, ono, ako ja žive bez 2000 eura, ne mogu da izađem, što? Rekao, pa treba mi 200 eura, 300, 400, za ako podvale mi loš kokain, onda ja kupim joj opet, kod bolji, dok ne nabasam, neka spička mi 6 eura. Znači, od toga su Albanci napravili državu, od kokaina. I, tači, šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ti na droge naprije državu i šta sad? Nemio ništa protiv toga. Ja sam za legalizaciju droge. I kokaina, i heroin, svih vrsta droga. Ja znam da se to legalno prodaje i poslije kad petara se granica na lečenje. Ne onaj baš sistem, opa to malo malo neki sličan. Znači, je li batina iz raja izašla. Znači, tačko, kako si ti tačko stavio tačku na pljačku? Nikako. Nikako nisi stavio, brate. Evo, baterija me zajebala. Znači, tačko, pozivam te da dođeš ovdje i da lepo, tači, da lepo ovdje dođeš.